U realizaciji projekta Milen je u čast otvorena izložba slika u Golubačkoj tvrđavi u Golubcu. U renoviranoj palati Golubačke tvrđave priređena je izuzetno lepa i atraktivna izložba. Čini mi se da je posvećena Mileni Pavlović Barili, bar prema onome što vidim na većini slika. Da, tako je, u pravu ste. Ova izložba je organizovana Mileni u čast, povodom 110 godina njenog rođenja. Tako da su umetnici iz Požarevca, koji su članovi ULIS, Udruženja umetnosti, bili inspirisani njenim radom, njenim životom ili, eto, tako njenom ličnošću generalno. Bilo je teško biti žena umetnik u to vreme kad je Milena stvarala. Da li je vama bilo teže ili možda lakše da nađete inspiraciju u Mileni? Milena je generalno imala malo drugačije životno iskustvo od žena u to vreme. Ona je bila žena iz bogate porodice koja je živela između Požarevca i Venecije. Dakle, tamo imala svoju rodbinu i kuće. Ona je ipak bila nekako moderna žena sa modernim uslovima života i stvaranja. A što se mene lično tiče, ja mislim da da, nama ženama je danas lako, mi možemo danas da se bavimo kojim god poslom i zanatom želimo. A šta je ovde na slici dominantno? Ovo je vaša slika? Jeste, ovo je moja slika koja jeste Mileni u čast, ali je takođe inspirisana ovim predivnim ambijentom u kome se nalazimo, novo renovirane tvrđave Golubački grad, tako da sam ja ovde predstavila zmaja koji je u stvari neka inspiracija na red vitezova zmaja, a takođe predstavila sam i tri lica umetnosti. To su božanstvo, zatim đavolje lice i ljudsko lice. To je bila neka moja vizija koja ima tako vezi sa Milenom, jer je ona bila jedna svestrana osoba koja je pisala pesme, slikala i bavila se tako nekim raznim lepim stvarima. Milena, ali čini mi se crna Milena, a vi plavuša. Kako to ide? Pa evo, pošto je život Milene Pavlović Barili jako bio težak kroz sav svoj život, borba, i otišla je u Njujork i ova slika predstavlja njen odlazak, odvajanje od porodice i kao samostalna slikarka da se okuša u Njujorku. I to je predstavlja ta tuga, bol, kao i ovaj njen pas koji je jedini prijatelj u toj samoći u Njujorku dok se snalazi. A koliko je bilo teško naći inspiraciju u Mileni? Pa nije teško, Milena je sama inspiracija. Nije teško, tako da čitajući i prateći taj njen život, njen rad i tragičan kraj, njen mlad, kao mlada slikarka, kao imala je još dosta toga da nam prikaže, nažalost, prerano je preminula i imali smo puno inspiracije. A šta kažete za ovaj ambijent ove svečane dvorane u Novoj tvrđavi? Ovo je fantastično. Mi imamo u Kostolcu Viminacijum, ali ovaj Dunav, sav pogled na ovaj Dunav, to je veličanstveno. Ja sam oduševljena ovim prostorom i nadam se da će da budu uvek dostupan umetnicima.